Kamen temeljac za fabriku streljačke municije, gde će biti investirano oko 90 miliona evra, a u prvoj fazi zaposleno je 350 radnika. Planirano je da ova fabrika proizvodi municiju malog kalibra i do 140 miliona komada godišnje. Izdvajaćemo 6 puta više novca i verujem da ćemo samo za 4 godine, kakav je plan naš, uspeti da povećavamo takvu vrstu sposobnosti Vojske Srbije za nekih preko 50, možda i 60%. To znači da ćemo imati mnogo, mnogo snažniju vojsku nego što imamo danas. Mi ćemo mnogo više novca da ulažemo, ali ne da bismo bilo koga napadali jer mi želimo mir, ali da u svakom trenutku možemo da sačuvamo svoju zemlju. Kako je planirano, prva i druga faza izgradnje fabrike biće završena do jula 2017. godine, a do 2020. trebalo bi da bude završena i treća faza i zaposleno još 100 radnika. A ulaganje u odbrambenu industriju biće i 6 puta veća, najavio je Vučić. Stabilnost je ključna reč, rekao bih, za Srbiju, jer Srbija raste ekonomski. Srbija će ove godine da ima rast od preko 2%, sledeće godine od preko 3% i sve što sam rekao je zaista istinito. I ako tu stabilnost budemo uspeli da sačuvamo, nema zime i nema bojazni za nas. Zato ću se oštro suprotstavljati svakom pokušaju destabilizacije Srbije, svakom pokušaju da se u Srbiji prave događaje iz Makedonije, Ukrajine, odakle god hoće, to u Srbiji neće proći. Premijer u tehničkom mandatu kaže da u Srbiju za mesec dana stižu i 2 ruska helikoptera Mi-17 i u toku je njihovo preuzimanje, a uskoro će biti nabavljene i druge letilice.